do 12 časova smo primili oko 20 naših sugrađana. Kao što i sami znate, svi građani mogu da se obrate gradu i gospodin Dejan Sakić, kao član gradskog veća, svakog utorka i svakog četvrtka prima naše sugrađane. Narodni poslanici svake subote takođe primaju sugrađane, tako da sugrađani imaju mogućnost da imaju direktnu komunikaciju sa predstavnicima lokalne samouprave. Na nama je da artikulišemo njihove probleme, a ono što je još bitnije, da probamo da rešimo njihove probleme. Akutni problem s kojim se susrećemo i koji muči većinu naših sugrađana je novo radno mesto. I to je nešto što je objektivno. To što smo mi uspeli za nekoliko godina da smanjimo broj nezapošljenih od 23.000 na 19.980, očigledno nije dovoljno, tako da radimo na tome, iako današnji susret nije zamišljen kao kancelarija za traženje posla ili nacionalna služba za zapošljavanje, ali su ovde uglavnom svi direktori i predstavnici kako lokalnih, tako i republičkih institucija, da vrlo promptno reagujemo na pitanje i na probleme naših sugrađana. Kad je u pitanju posao, mi radimo na tome što je naš osnovna zamisao, vizija i zadatak i obaveza, a to je da pravimo predispoziciju i osnovu za otvaranje novih radnih mesta. Mi u toku 2016. godine očekujemo nekoliko fabrika i najmanje 1.500 do 2.000 novih radnih mesta. Nažalost, privatizacija i gubitak preko 20.000 radnih mesta u toku privatizacije, plus kategorija stanovništva koja je starija od 50 godina, gde nove fabrike niti mogu da ih apsorbuju, niti zadovoljavaju kriterijume koje postavljaju, jedan veliki problem s kojima kogod bi uspeo da izađe na kraj, taj bi dobio Nobelovu nagradu. Ali tu smo da čujemo patnje, da čujemo muke, da ih delimično ublažimo i da već i njih rešimo. Što se tiče ostalih problema, uglavnom su infrastrukturni problemi, komunalni problemi, najčešće asfaltiranje ulica. Nažalost, i naši sugrađani, a ova komunikacija i prisustvo medija omogućava da dignemo sve svih nas zajedno, zato što imamo legitimne predsednike mesnih zajednica, imamo legitimne savete mesnih zajednica koje uglavnom funkcionišu. Nezavisno od toga, a imaju pravo, građani dolaze i traže pojedinačno da se asfaltira ovo ili ona ulica. Ili sveštenik koji je u penziji, koji je dobar sveštenik, koji je autoritet u svojoj sredini, da se određeni hramovi renoviraju i adaptiraju. Mora sistem da postoji koji funkcioniše. To znači, na savetu mesnih zajednica se definišu prioriteti svake mesne zajednice, upućuju se prema nadležnim organima, zato postoji usvajanje budžeta, zato postoje rebalansi budžeta, da modifikujemo ako pojedine infrastrukturne objekte nismo završili, a umeđu vremenu tender ili nije prošao, ili nije realizovan na najbolji mogući način, da ne bi ta stavka ostala prazna, mi usmeravamo i rebalansom redefinišemo i postavljamo nove pozicije. Pored toga, postojali su neki zahtevi koji, iskreno rečeno, su i van zakonskih normativa, a kada krenete malo dublje da razgovarate sa njima, onda vidite da i oni sami nemaju prave informacije i da modifikuju istinu. Recimo, reketirani, kada kažete zašto niste prijavili, nemaju odgovor. Ili nisam ja, nego je moj sin. Reketirani od strane zelenaša, ne od strane predstavnika lokalnih samouprava. Ako pitate, evo tu vam je zamenik načelnika MUP-a, možete to da prijavite, onda vidite da je to prazna priča. Grad je uništio našu imovinu. Kad je to bilo pre nekoliko godina? Da li se dali zahtev da grad sa svojom komisijom definiše problem, da notira i da eventualno tražimo naknadu štete? Odgovor je nisam. Znači, sami ljudi moraju da i poznaju proceduru, zato postoji savjetodavna funkcija i gradonačelnika i mojih saradnika,
zato postojite i vi kao mediji da prenesete na koji način mogu da reše, ali i postoji da su pokušali kod Dejana Cakića, su pokušali kod gospodina Zokija Vukašinovića, misleći da je čaroban štapić da mogu sad da im rešim problem. Verujte mi, ako nisu oni mogli da reše problem, i ja ne mogu, jer sve što je ingerencija lokalne samouprave, to odmah rešavam. Sve ostalo što je zahtev prema lokalnoj samoupravi, odmah su tu imali komunikaciju sa našim direktorima, načelnicima, odmah su im rešavali probleme ili smo eventualno zakazivali sastanke u toku sledeće naredne nedelje sa zadatkom da im se promptno reši problem. Od EPS-a distribucije, preko vodovoda, preko sudskih predmeta, jer obaveza suda da rešava u zakonom dozvoljenom roku je obaveza za sve nas. Ja se zahvaljujem i vama medijski što ste popratili ovu akciju, zahvaljujem se i svojim saradnicima, jer naša je ideja da uvek svake subote i svake nedelje radimo i da stojimo na raspolaganju našim građanima. Ako ima pitanje, izvolite. Gradonačelniče, da li je neko došao sa nekom konkretnom idejom, ne samo problemi, da li je bilo ideja nekih od strane građana? Pa jedna gospođa je malo pre došla, većina vas imala priliku da je snimi i da je vidi. Gospođa je onako puna i novih ideja. Gospođa je u penziji, ali vidi se da je vitalna i intelektualno i fizički. To su ideje koje su lepe, o kojima možemo da raspravljamo, ali u ovom kratkom vremenskom periodu nisu tako lako realizovati. Čuvati kuniće pa da u selima ljudi čuvaju neke vrste koje su tako karakteristične ili zašto da Kina završava put u nekoj drugoj državi kad može u našem gradu ili u Srbiji, pa da proizvodimo svilu i tako dalje. Znači imate razne ideje, ja sam zahvalan svim našim sugrađanima koji daju te ideje, probat ćemo neke da realizujemo, neke možda nije ni pravi trenutak sa maternog aspekta da uđemo u realizaciju takvih. Je ona jedina koja se do sada razgovarala s vama i iznala neku ideju? Da, da. Svi ostali uglavnom poslu? Uglavnom je traženje posla, imamo tu dosta i razumevanja. Uglavnom je posledica privatizacije i ostatak bez posla, naročito kad je bračni par. Uglavnom je, kao što ste vi juče postavili pitanje za univerzitet, a onda ovde kada razgovarate vidite da pojedini fakulteti upravo su, nažalost, i rasadnici tehnoloških viškova. Jer kada završe fakultet, ti ljudi objektivno nemaju gde da nađu posao. Pa mi je žao kada vidite pravu, emotivnu osobu, vrednu, marljivu, koja traži da radi samo svoj posao, da bi školovao svoju decu i svoje studente, a vi, sem da im odgovorite da imate 2 poljoprivredni inženjera, jedan je direktor toplane, drugi agencije za lokalni ekonomski razvoj, što znači da bi oni volili da rade u struci, da je to moguće. Ili veliki broj lekara, imali smo zahteve za posao, zaista divna deca, divne kolege s prosek, nijedan ispod 9,7, od 9,7 do 9,9, nisu im roditelji profesori univerziteta. Čak recimo jedna lepa priča, kad kažem lepa priča u smislu, dete je završilo medicinski fakultet sa 9,90, radi u ABC kao konobarica ili već na recepciju i tako dalje. Zaista vidi se divno dete, divna priča, u smislu divna priča kako se deca trude i rade posao i nisu pasivna. A imamo i priču kad nam dođe gospođa koja ima 60 godina ili 70 godina, tačno 70 godina, i koja je došla da traži posao svoju ćerku koja ima 37 godina. Što za mene isto neprimereno, jer, znate, pravo je svakog da radi i da traži posao i logično je da ćerka sa 37 godina treba sama da dođe da traži posao. A ja iskreno razgovori u 4 oka apsolutno ne dozvoljavam. Uvek želim da bude neko saradnika, baš zbog modifikacije istine, zbog toga što može da se kaže tražio slučajniju stranku, traži ovo, traži ovde. Ovo su pripadnici svih političkih opcija, ovde su ljudi koji su stručni, koji ne pripadaju ni jednoj političkoj opciji, i zbog toga mislim to mnogo korektnije nego onako nasamo da razgovaram sa njima. Kad kažete da imate razumevanje za pojedine zahteve tih, pre svega mladih ljudi koji su tražili posao, da li to znači da ćete pokušati da im pomognete? Nekima jesmo pomogli. Ako vam se obrati roditelj koji ima 5 deteta i dete jedno koje lično znam, živi u ulici 9 Jugovića, bolest od leukemije, sam igrom slučaja, radići oko doktorata, sreo na Vojno-medicinskoj akademiji se leče. Ja sam gospodina zamolio, pošto mu majka radi u distribuciji, za 6 meseci treba da odu u penziju, a ne možemo ga primiti za stalno, da tog dečka
adekvatno stručnoj spremi, to je direktno distribucija i primimo na posao. Recimo, jedan od današnjih rešenja je zaista, svaka porodica ima specifični problem, svaka porodica ima svoju težinu i ne možemo da izdvojimo ovo je teži, ovo je manji, ali negdje gde ukaže se prilika da odmah rešavate, mi to odmah rešavamo. Hvala vam. Da li ste očekivali ovakvu strukturu problema? Da li ste očekivali ovakve razgovore kada ste krenuli sa ovim? Gospođa Violeta, ja sam bio predsjednik Skupštine, bio sam gradonačelnik prvi jedno 9 meseci i evo sad sam 3 godine gradonačelnik. Ja sam prosečno primao 1500 ljudi godišnje, po imenu i prezimenu. Ne sad u ovom mandatu, ali pričamo o ranijem vremenskom periodu. Po imenu i prezimenu odgovorno tvrdim da je 1000 ljudi izašlo sa odgovorom ne. Zato što mi ne želimo da lažemo, da obmanjujemo i da govorimo nešto što nije realno ili zbog toga što mi želimo da dobijemo neke možda jeftine političke poene. Nije to lako, verujte mi. Nije lako reći nekom ne, jer po statistici koju sam ja lično vodio, ne moji saradnici, znači od 1500, 1000 su izašli sa odgovorom ne, 500 su zadovoljni reakcijom i tako dalje. Ako vi računate da je 4-člana porodica, to je 4000 ljudi, za 4 godine to je 16.000 ljudi. Negativna konotacija se vrlo brzo širi prema pobratima, kumovima, komšijama i tako dalje. 20.000 ljudi odmah u startu negativno reaguje na pomen mog imena i prezimena. Ali srećom, kako vreme prolazi i kako vidi da sam potpuno objektivno, realno i iskreno rekao, mnogo više mene cene nego one koji su obećavali brda i doline, a prošlo je 2 decenije i ništa međuvremeno nije rešeno. Tako da ti ljudi se ponovo vraćaju i kažu vama sada verujemo, jer je lako reći da i ništa ne učiniti i lako je biti na poziciji neodgovornosti i obećavati kule i gradove, a ništa ne završiti. Ja sam čovjek koji je završio medicinu i koji je 10 godina čekao posao sa prosekom 8,83. Moja rođena sestra je žena koja je 10 godina radila kao lekar u najudaljnoj ambulanti, isto posle 10 godina čekanja posla, u Predejanu. Šta sam ja preduzeo kao gradonačelnik? 13 lekara lokalna samouprava plaća, najviše u Srbiji. 10 lekara i 10 medicinskih sestara. Sestre smo uspeli da zaposlimo, sada plaćamo 13 lekara. To vam je, dame i gospodo, 20 miliona dinara godišnje. Za 20 miliona dinara mogli smo da satiramo 4-5 ulica. Da napravimo prosečno, ako je 2-3 miliona, znači 6 igrališta. Znači, mi vodimo računa o populaciji koja je osetljiva, jer briga o građanima i zdravstvena nega nam je primarna i prioritetna. Ali onoliko koliko možemo, toliko i pomažemo. Znači, evo, ne znam da ste imali podatak, 13 lekara, lokalna samouprava plaća nekoliko godina. To je, mislim, neki doprinos naš, a za to vreme smo u Ministarstvu zdravlja dobili samo jedan konkurs za 2 lekara. Tako da mi se čini da sigurno nije dovoljno i sigurno su građani zahtevni i traže više i bolje i siguran sam da su u pravu, ali mislim da ipak ima velikog pomaka u pozitivnom smislu i mislim da delimično rešavamo njihove probleme, s tim što gledamo da prvo rešavamo opšte probleme, a onda individualne. Ko je još teo da postavi? Izvolite. Ja sam htela. Mislim da je ovo vaš drugi javni razgovor sa građanstvom u ovom mandatu. Ne. Ovo je 4. Znači, mi prosečno radimo 2 razgovora godišnje, plus je bio sa ministarkom Zoranom Mihajlović, gde sam ja bio prisutan sve vreme. Dao sam iskustvo ono koje sam ranije imao, gde sam primao fizički 1500 građana godišnje. Ovako je mnogo bolja varijanta zašto sam se posvetio otvaranju novih radnih mesta, pravljenju infrastrukturnih objekata, rađenju nešto što može da mnogi budu zadovoljni. Na vaše pitanje sam više puta u kampanji odgovarao da Slavka Zastanovića neće biti asfaltirana. Dan pred izbore, 24 časa. Evo sada sam uspeo, baš zbog toga što su moji saradnici meni pomogli da rešavaju probleme građana. Ja sam se posvetio da rešavamo probleme koje godinama nisu rešeni. Bio mi je gospodin koji mi je ostavio za neke ulice, od 1990. godine smo obećali, pa ništa nije rešeno, evo sada je zahtev 29. decembra. Znači, pa ne znam tačno, mesna zajednica Dubočica. Ali znači od 90. godine nije rešen problem. I baš iz tog razloga ja sam zahvalan mojim saradnicima koji su me omogućili da se bavim krupnim problemima i rešavamo, kao što, znate, kad vam neko stalno bombarduje neistinom, kad vam neko kaže napravio most na ulazu u grad, a vi znate da nijedan dinar nisu platili, da sve plaćeno u ovom mandatu. Ako vam kažu obraznicu, a vi ste svedoci da smo pre tačno godinu nešto dana obišli celu autobusom, onim minim, celu tog
obilaznice i zna se kad je napravljeno. Ako mi neko kaže napravio fabriku za pročišćavanje otpadnih voda, a ja vam odgovorno tvrdim da ste bili s nama, da je samo bila žičana ograda i ništa više. Sad imate fabriku 10,5 miliona evra, kompletno završenu, sa svim stazama asfaltiranim, sa svim mašinama, kompletno sređenu. Zašto nije upuštena? Zato što je neko pre nas proneverio 2,5 miliona evra za industrijski kolektor i mi to jednostavno moramo da nađemo novu snagu, nove projekte najmanje godinu dana i nov novac 2,5 miliona evra da bi uradili nešto što su drugi potpuno uništili. Kada ste se pripremali za ovaj sastanak, kako vam je bila procena? Da li ste očekivali da ćete imati veći broj građana ili manji broj građana? Da vam kažem iskreno, nikada nemam nikakve očekivanja. Znam da smo mi tu da razgovaramo sa građanima. Mnogi su, nažalost, dobili odgovor ne, ali odmah iskreno, otvoreno. Iskreno rečeno, ja mislim da su i moje kolege i uvaženi direktori, načelnici i predstavnici republičkih institucija bili oduševljeni da ja, verujte mi, da ne kažem 70% tih građana lično poznajem. A verujte mi, nikog nisam pozvao lično, osim preko vaših medija da dođe. I pre nego što sednu, ja pred svima iznesem njihov problem, bez da traže, ko ne zna problem gospođe i Solidarnost naselje, koja ima problem oko prokišnjavanja, živi sama, koja se televiziji jedno 50 puta javila, nije imala potreba žena da reši. Šta sam rekao? Ja, gospođo, nisam mogućnost da rešim vaš problem. Imate privatan stan, počele renoviranje i adaptacije vaše zgrade, neko je uzeo tu novac, vaši članovi kućnog saveta su zabranili da se dalje izvode radovi, mi nemamo stanove da bi mogli da menjamo, a i da imamo, opet bi neka porodica, sigurno koja ima nekoliko deteta, veći broj stanovnika, odnosno članova domaćinstva, imala prioritet. A nemamo sada, nijedan. Da imamo, već bi uzeli garnizon grada u razmeni do para. Tako da ja nisam govorio gospođi, jer da je moguće da se rešio bi Dejan Cakić, rešio bi mnogi pre Dejana Cakića. Prosto je to, prvo je nezakonito, prosto nema te mehanizme. Da li je humano? Nije humano, ali verujte mi, mora poštovati i zakon. Tako da ja eksplicitno nekima kažem ne, ili neki ljudi kojima sam pomogao da radu u Medveđi, sada kažu da su mobingovani u Medveđi i tako dalje, a se vrate u Leskovac. Izvinite, ali nisu samo te porodice, samo njima konstantno da pomažeš. Morate gledati širok dijapazon stanovništva. Ono što smo snimili, očigledno da ima dosta građana koji traži pomoć. Da, kažete sigurno. Da li to znači da ne pojedina gradska preduzeća, gradske službe, uprave, onda ne rade dobro svoj posao? Ne, ja baš mislim suprotno. Zašto nije moglo da oni to urade, a ne da sve padne sada ovde? Ja baš mislim suprotno. Zato što su veći broj građana dobili odgovor ne, je dokaz da službe rade dobro posao. Da sam im ja rekao da, a da su oni rekli ne, onda bi bio ova vaša hipoteza koja može da ima osnov i koja možda u nekim sporadičnim slučajevima je i tačna. Druga stvar je što oni smatraju da gradonačelnik ima tolike ingerencije, što je totalno utemeljeno i neistinito, i da ima čaroban štapić i da može da reši nemoguće misije. Voleo bi da je tako, nažalost ja sam čovek kao i svi vi, ono što je u zakonskom okviru mogu da rešim, ono što je problematično dajemo sve od sebe da rešavamo, ali objektivno, znate, kad vam neko dođe i kad vam traži proces koji sam prizna pred svima da nije zakonit, onda ili mene smatra da mogu da radim nezakonitu radnju ili je potpuno pomašio pitanje. Hvala i vama.